Grabovice, ovdje prvo naselje Grabovica, tu skrećemo levo za manastir, ovdje desno je Drina i Bosna i Hercegovina. Iz manastira se vidi mnogo lepše, od ozgo je mnogo lepše vidikovac ka Drini, vidit ćete već kad budemo stigli. I posle liturgije kad budete imali vremena od onih etno kuće, vila koje je gradio ovaj gospodin Karađorđe, Vitor manastira. Sada je u izgradnji i ovaj most Ljubovija-Bratunac, takozvani Ljubobrat, koji će mnogo značiti za ovaj kraj kao i za narod iz Republike Srpske da skrati put ka Ljuboviji, da ne moraju da obilazi. Ovdje levo ide. Ovdje do skoro nije bilo asfalta. Gospodin Karađorđe kad je gradio imao je želju da u saradnji sa opštinom uradi ovaj put do manastira. Opština nije bila zainteresovana, tako da on nije uspeo sam da okrene bilo šta po pitanju puta i ostalo je tako. Ovaj potez je bio jako težak za dolazak. Bio mnogo lošiji put nego ovaj koji smo malo preprošli na makadam. Poznalo su se brazde od ovih terenskih vozila koji ovdje izvode radove u šumi. I kada padne kiša bilo je zaista teško doći, mada smo dolazili ovdje i po snegu. 1. januara se obično dolazi. To je tradicija već zadnjih 5-6 godina. Otac Serafin želi da narod pravoslavni pobožan usmeri ka tome da slave Boga, da slavimo Boga, ne neke kalendarske praznike koji su se ustavili našem narodu. Pa tako za vreme Božićnog posta dobar deo naroda proslavlja kalendarsku novu godinu, a onda za 7 dana je Božić, tako da srpski narod ima 2 nove godine i 1 Božić. Pošto prvo proslavi kalendarsku novu godinu 1. januara, pa onda dođe Božić, pa dođe pravoslavna nova godina. I onda dođemo zaista u dilemu koju novu godinu proslavljamo i da li smo narod koji prvo proslavlja Božić ili novu godinu. Iz tog razloga narod se ovdje već godinama sabira da tog dana kada većina naroda još uvijek proslavlja kalendarsku novu godinu, mi dođemo u manastir Svetle Trojice od oca Serafima na svetu liturgiju da proslavimo Gospoda Boga i svetog Bonifatija. Skrenite desno. Ma da, desno skrenemo. U šumu ovdje. Slušajte kako nas ova navigacija navodi. Nevjerovatno. Samo pravo putom. Ostala je uključena iz prethodnog perioda, sad neko ko je prvi put da sluša navigaciju, ko oni Amerikanci što su slušali navigaciju, potišli u okean. I onda se sabiremo ovdje na svetu liturgiju da proslavimo Gospoda Boga i svetog Bonifatija koji je molitvenik i iscelitelj i čudotvorac baš u borbi protiv alkoholizma, bluda i drugih poroka. Ko ima problem sa cigaretama i tako dalje, Sveti Bonifatije koji se slavi 1. januara po novom kalendaru pomaže. Tako da to već godinama traje, budemo na svetoj liturgiji
bude posluženje u trpezariji ručamo, a posle toga kreće sveta tajna osvećenja Jeleja, gde učestvuje više sveštenika i budu svi pomazani po 7 puta. I bude mnogo lepo, ostanemo do uveče, do negde pola 7, tako da je to zaista veliki događaj, mnogo radostan za sve sabrane. Nije valjda već put. Narod... Pogledaj, molim te, već je preko. Narod, Evo 2 godine da uveće. Moguće. Evo, nisam ni uspio da ispričam ovu priču za put. Krenuo sam sa pričom vezano za Svetog Bonifatija, jer su, kažem, dolazili smo ovde i po hladnom vremenu, po snegu, i jednom nismo mogli da izađemo sa minibusom koji je bio veći od ovog, znači sa 30-ak sedišta. Na jednom mestu smo morali da ostanemo i dalje nije moglo zato što je bilo leda dole, a preko toga je pao sneg, najgora moguća kombinacija. I šta se desilo? Pošto oni nisu imali puta, ovde se desila poplava pre 2-3 godine, ono negde kad je u Obrenovcu posle toga nešto. Tako da im je voda odnela taj put i onda je opština bila dužna posle da izgradi novi put, ali evo, očigledno da ovde se neki kamioni kreću, teža vozila, i evo na 2-3 mesta već vidimo da je put pukao. Još voda kad najeđe, ona doprinese da odnese deo asfalta, tako da će uskoro morati da ga popravljaju na ovim mestima gde je pukao. Svašta. Vidite, priroda je ovde izdašna, mnogo je lepo i čisto ovde, zato sam svima rekao da ponesete prazne flaše za vodu, da biste natočili vodu sa izvora, i posle možete da svratite i do njihove prodavnice. Imaju dosta toga, i med i razne preparate koje prave sami ovde na bazi bilja. Imaju dobru kremu na bazi voska. Samo čuje. Kažem, imaju dosta dobro snabdevenu prodavnicu. Tehniko. Imaju dosta dobro snabdevenu prodavnicu posle svete liturgije. Kad budete imali vremena, svratite pa pogledajte, imaju meda, imaju preparate na bazi bilja, imaju dosta dobru kremu na bazi voska za reumu, za povrede. Vidjet ćete već zašto se sve koristi određeni preparat, pročitajte. Imaju razne rakije koje prave sa dodacima raznim, sa klekom, sa paprikom. Ima paprika, ljuta paprika dodata, i to je jedna od retkih rakija, ta sa paprikom, koja se pije posle jela. Obično se rakija pije pre jela kao aperitiv, a ovo dođe posle jela, jer ako popijete tu ljutu rakiju pre jela imate da izgorite utrobu. Kad smo išli za pravoslavne svetinje Grčke, otac Serafije me poneo jednu flašicu te ljute rakije i dao mi da probam. Ja sam brzom brzinom tražio vodu da utolim žeđ, i zaista rakija jeste dobra, ali je mnogo sigurnija varijanta kad pijete posle jela nego na gladan stomak. Stigli smo. Tako da imaju i knjige koje izdaju ovde pri manastiru. To su prevodi knjiga ruskog sveštenika oca Aleksandra Torika, nekoliko izdanja, pa pogledajte sve što vas zanima u prodavnici. A posle svete liturgije, kad nas pozovu u trpezu, gledajte da budemo svi zajedno, da budemo sabrani, da neko ne ostane da kasni posle za drugu sofru. Posle će biti posluženje sa kafom, pa eto, budite tu sabrani, skoncentrisani, nemojte da lutate okolo, da šetate. Onda gubimo vreme, ovako kad smo svi zajedno sabraniji, efikasniji smo.
Evo idemo ka crkvi odmah. Ako mogu da zamolim samo da se ponesu one stvari. braće mi pomognu da ponesemo ove stvari iz gepeka. Običaj je da se ponese nekad hleba ili šta oni već kažu, šta im je potrebno, nekad za neku salatu, tako smo poneli sad malo kupusa, paprike, tikvica, pa bit ćemo od koristi, odnosno to je za zajedničku trpezu ljubavi, tako da... Pa, kako hoćete, za vremena turge možete biti udušeni, sad ako mu bude zvučiti skiniti. Imate vremena za flašu? Da. Pazi ovo. Ne, sve u redu. Da se vidi. Ko je ponao nešto iz gepeka, neka skrene levo, vidite pravu crkvu je ostali. Samo da ostavimo ovdje pa... Da lubenici. Tako. Ja ću vam samo slikati s polja i ostaviti kameru. Dobro. Ti snimi, pa poslije stavi nekoga da priča. Miodrag zna sve o manastiru, tako da tu nema greške. A što se tiče, znači, samo ostaje da njega snimam kako priča o manastiru. A što nije bi neko dete stavio? Niko nikad nije stavio dete da priča. A oni sve hoće pričati. Ti hoće da to bude profesija. Pa, hoću da bude lepo, da se neko ne smeje tome, nego da bude lepo. A to... Da bude kako valja, ako nije kao valja, stavit ću samo ove opšte snimke i slike i to je to, znaš, ako nema naratora.
si golub. Spavala sam malo. Jel gdje si? Da. Koliko? 3 minuta, ne znam. A znaš kako, ona samo Može, može. Ima ulje u torbi, ja što sam ponovno. Da. Još Da. nešto sam Ne znam da li je to... Je li to Svetoga Jovana Krončića koja je doneta? Ona... Ne. Druga? Ne, ona druga plava ispred koje nas je Miros. A vamo desno? Uzmi i sjeti. Mislim, ovako iza vrata, ja sam posle upao u plavi. Ona si pomazao. Krst. Da, je, dobro se radi.
Ajmo mamu u Hladenu, kaže, evo tamo možemo da sednemo, vidite da je ono. Da ne ispriča šta ima to. Mirotočiva je bila ona koja je ikona bila. A šta je ono tamo? To im je nova crkva. Ovdje je stara, a ovdje je nova. Kako? Zastavu. Zastavu? Da, neka kao da lebdi. Ja, vidi Dobro. kakva terasa. Joj, da. Što kad bi se uhvatilo ovaj ova? Zašto to nije uvrstio? A ne znam. Valjda on nije bio u komunistima, samo omladnica. E, zaboravio. Jel? Miki, a šta je ono? Ovako sve. Miloš će, pođete u crkvu, Miloš će samo da vam ispriča istorijat. Važi. A svi kasnije možete se malo da odmorite. A šta je ono tamo? To je crkva u izgradnji, još uvijek samo su grubi radovi. Pa jeste, kažemo da. Evo, malo da vas snimim, da vas slikam. Ovdje piše. Trebao sam i da snimim onda kad je on pričao.
dobrovoljne vojske Hristove, Sveti Nikolaje Srpski i sve pravoslavni, sa svima svetima nebeske Srbije, moli jedinoga čovekoljubca, da podari mir i slogu rodu našemu.
biti suvišne, a najjača misija će biti ako svoju veru potvrdimo delima ljubavi. Zbog toga je naš sveti blaženopočivši patrijarh Pavle i govorio da budemo ljudi. Jer u to vreme 90. godina šta je mogao da kaže narodu neprosvećenom, izubijanom, zastranilom u svakom pogledu, nego da budemo ljudi, da bi ga bolje razumeli. I zaista je jako bitno biti čovjek u svakom vremenu. I ako nam Bog da snage da je u pojedinim momentima budemo junaci. Ono što je govorio Marko Miljanovo, čovječstvo i junaštvo. Čovjek je onaj koji druge brani od sebe, a junak je onaj koji odbrani sebe i svoje bližnje od drugoga. Vrlo često od neprijatelja koji su nadmoćniji od nas. I ono što je istorija potvrdila do sada, da je srpski narod kroz vekove dobio razne bitke i ratove, ali u miru mnogo gubimo. U miru se nekako uspavamo, uljuljkamo i izgubimo ogromno vreme. Zbog loše organizacije. I šta da kažem? Može još jedan. I šta da kažem još jednom, nego da ponovim reči ruskog vladike, srpski narod, šumni narod. A volimo da pričamo, svi nešto šapuću, pričaju za sebe i tako to. A to je nedostatak sabornog duha. Dok Rusi, na primjer, pogledajte Ruse... Molim? Mi poštujemo tvoju priču. Pogledajte ruski narod, kad ih vidite negde na pokloničkim putovanjima, oni verovatno su decenije proveli u strahu pod ovim komunističkim režimom, pa su nekako taj strah i tu disciplinu preneli na ovo vreme pobožne verujuće. Nekako su zaista krotki i molitveni poslušni. Oni slušaju ili organizatora putovanja, na prvom mjestu sveštenika koji sa njima ide i probijaju se zajedno sa njima i nema priče kod njih. Znači, jedan priča, drugi ga slušaju. A kod nas, evo pogledajte bilo koji događaj u srpskom narodu i u srpskoj crkvi, ne znam da dođe i patrijarh, da dođe i episkop. Priča on, ali priča još 10 grupica oko njega. To je naše činjenično stanje. Ja sam potpuno nevažan u ovoj situaciji. Ja želim ovako da podelim neka mišljenja sa vama i moja priča nije ošto toliko ni bitna, ni značajna koliko je bitno naše spasenje i, da kažem, i kolektivno, ako je moguće. Mada mislim da ćemo se spasavati pojedinačno, lično. Neće biti nekog nacionalnog spasenja, jer svako od nas je priča za sebe. I svako od nas ima svoju slobodu i svoju volju. Kakvu volju i slobodu budemo imali, tako ćemo se spasavati. Ali, evo, kažem, bez obzira na kom događaju se nađete, pogledajte kako se narod ponaša i sve će nam biti jasno, da smo još uvek daleko od neke sabornosti. A sabornost ćemo na prvom mjestu steći i u crkvi i u manastiru. Ako se budemo sabirali. Kad budemo bolji, bit će nam bolje. Da ne očekujemo pomoć sa strane. Jer sve to što dolazi sa strane, a delo je po sistemu lako ćemo, to je debelo naplaćeno, već unapred. Znači, to su već veliki interesi isplanirani. Oni su nas ovde već isplanirali kao jeftinu radnu snagu i kao neko tržište koje će tako da ostvare. Kad mi u Srbiji
ne možemo, ja gledam šta se dešava sa ovim ljudima koji se muče sa malinom, proizvod koji je zaista vredan i uspeva kod nas. I oni ne mogu, nekoliko, 2-3 nedelje se dogovaraju kod cene za malinu, čak treba da idu za Poljsku da vide šta se tamo dešava. I baš sam slušao razgovor, intervju ove novinarke koja je uspešno postavila pitanje ovom ministru poljoprivrede, ovom Nedimoviću, pa da li je moguće da u vreme informatike i tolikih, da kažem, sve moguće saznati u trenutku šta se dešava na ne znam kom delu planete, da je potrebno sad da idemo u Poljsku da pitamo njih šta oni rade sa svojom malinom. Zašto je njihova malina jeftinija od ostale, mislim. Prosto nevjerovatno, mislim, te igre se igraju zadnjih 30 godina, i sa malinom, i sa pšenicom, i sa kukuruzom, i non stop govore bogat seljak, bogata država, a tog istog seljaka oglobe. Ne daju mu motivaciju uopšte. I umjesto da rade na tome da nam hrana bude što zdravija, sa što manje herbicida, fungicida i svih drugih otrova, oni gledaju da osiromaše srpskog seljaka i na taj način opstaje država koja se hvali kako je najuspešnija ne samo kod nas, nego u Evropi. Eto, to je naša privreda, naša ekonomija, naše naduvane cifre koje se polako ispumpavaju. A najbolja potvrda je ova koja nas je zadesila pre 2 nedelje, da smo dobili osobu za premijera. Ne znam, zaista sam uzdrman kao i mnogi drugi. Nadam se da delite mišljenje. Molim? Crkva čuti o tome. Crkva čuti. To ne treba da nas spominjati u kategoriji ovoga sveta, a ovaj svet uz zlu leže. Mislim, šta drugo očekuješ od političara nego da diluju laž, mislim, i da zamagljuju i da, ne znam, to je njihovo, a naše je... To je narod glasno. Pa narod je glasao, znači... Nije narod glasno. Pazi, on je možda mogao da namesti 5 ili 10% glasova koji svaka vlast, tako dalje, ali nije mogao da namesti 50%. Svako se narodu daje što sadržaju duše. To ima ona priča, nije priča, nego ima onaj primjer kada je došao od Iranin u Carigrad da bude car i jedan bogočestivi čovek, on je poubijao već dosta ljudi, jedan bogočestivi čovek se molio Bogu da pita Bože što si nam dao ovakvog tiranina, ovakvog cara. I pošto je imao čisto srce, Bog mu se postavio. Nije našo gore, gdje? Da, kaže, zato što nisam mogla da nađem gore. Znači, po sadržaju duše, to znači da nam sistematski svima lično i pojedinačno i kao narodu, samim tim kao narodu, nedostaje temeljno pokajanje, ono onako kvalitetno pokajanje. Zato što to pokajanje u stvari pokreće sile da se dogodi Boga u stvari, da se Bog umeša, jer Bog reaguje kad se čovek pokaje. On se onda meša i on onda rešava stvari umesto čoveka. Na taj način mislim da treba da posmatramo stvari i onda da težimo ka tome. I onda od toga što nema pokajanja, nema ničeg, ni drugo, ništa nije kvalitetno. Ovako ekonomija, politika, pa to sve ništa nije to, to je sve nemoćno. Kao ono u priči o Lotu, da je Gospod našao 10 pravednika u Sodomi, on ne bi uništio Sodom, ali nije našao 10, nije našao jedan, evo, Lot je bio samo. I znači nama fali tako, fali nam jedan čovek, 2 čoveka, znači nije nemoćno kad se mi kao pojedinci, jedan čovek sam kad se pokaje, zato što to onda pokajanje stvara atmosferu da se i drugi ljudi pokaju, onda ono ima taj preobražaj u stvari ima silu da promeni. A ovako, kad se mi gađamo nekom dobrotom van pokajanja, to nema nešto, može da bude dobro, ja učinim tebi i meni to sve, da mi nismo neprijateljski raspoloženi jednim prema drugima, ali ovo ima silu da promeni, jer Bog menja stvari umesto čoveka. Pa jeste, sve se preobražava u koncentričnim krugovima. I onda se to tačno vidi, i onda i ratove Bog ne dopušta tek tako. Ima tamo vladika Nikolaj Carev Zavet, pa se objašnjava da se knezu Lazaru, koji se pita da li je odabrao pravu stvar kad je se opredelio za carstvo nebesko. Baš je tako zove knjiga, ako niste pročitali Carev Zavet, koji je sve objašnjeno. Znači, pita i zašto si dopustio da nevini ljudi stradaju, Boga pita. On sve pita lepo otvoreno, knez Lazar pred svoju smrt. Anđel Gabriel mu odgovara
I onda, i u žitima svetih, ono kad čitamo žitija svetih, nikad Bog ne dopušta rat tek tako. Znači, dali smo povoda za rat, a povod su naši gresi. Znači, kad mi ne reagujemo na Božju ljubav, kad ne reagujemo ni na kakav drugi disciplinski metod, da dođe Bog povuče svoju blagodat. I onda dođe do rata. I onda kad se to konstatovali da u ratu smo mi dobri i jedinstveni, zašto? Zato što se tad ljudi kaju. To ih protresi, to neki zemlje. Onda to pokajanje izaziva opet milost Božju da... Da. Ali ne samo to, nekako smo... U toj liturgiji sve ima. Da. I ona knjiga Stari Zavjet baš samo i dušu ne dira. Sve uzme, samo dušu. Pa da, to knjiga o Jobu. Ali ne samo to da pokajanje jeste pokretač, ali sam htio da kažem da smo mi kao narod vrlo dinamičan, temperamentan, vrlo sposobni i možda najsposobniji. Mislim, sam uspeh sportista govori o tome. Zaista, to je najbolja potvrda da smo mi zaista uspešan narod i izuzetno sposoban narod. Ali kad je najteže, mi smo najsposobniji zato što se brzo snalazimo, znači inteligentan smo narod. Ali u vremenu mira mi kao da se uspavamo. Ili nas neko sa strane uspava, ili mi nemamo razrađen, organizovan plan za 30 do 50 godina unapred kao što ga imaju drugi evropski i svetski narodi. Što ga oni imaju, mi ga nemamo. Amerikanci, ne znam, Englezi, Nemci, oni projektuju stvari za 30 do 50 godina unapred. Pa da, ali kuće oni sa tim svojim progresom, to je, mislim, nećemo mi valjda tako da se ponašamo. Pa ne kažem da hoćemo, ali mislim da... Ali njihov plan je da mi nemamo plan. Oni imaju plan na nas, a mi ga prihvatamo, evo, kao Brnabić sad. Znači, masoni su krojili od 1903. krojili sve, imali smo dve katastrofe, da je onda došao Tito isto mason, a sad ovi, sve ono što masončine, istresti, špiloterale, njihove organizacije, a mi kao ovce samo gledamo i glejim u televizoru i ništa ne. A karavani prolaze. Nema 1% naroda, nije u veri kako treba i nije kako treba. 1%. Da kažeš da je svesno, da radi, da se boji. Ostalih 99% smeta. Znači, prosto, jedan vic ima koji ja godinama ponavljam ljudima, kaže, neki šao sloba u raj. I, ne znam sad, u stvari, u pakao ili kako već, i sad onda mu pokazuje u paku gde se đavo mu pokazuje ti si naš zaslužan član, nema drugo, sad će tebe da provedem, da ti sve vidiš, i on jednom kazano se kulovi Nemci, politikari, naciste, po drugom Englezi, pa u trećem, ne znam, Francuzi, Napoleon, svi ovi drugi. On dolaze do stotke, kaže ovdje su, kaže on, kaže ono veličan su Srbi. Kaže, pa baš mi je drago, pa nema nikog. Kaže, ima. A kaže, svi se vuku na dole. Ne daju da niko ispliva da može da diše, da stanu ovi drugi povlače, tako jedni drugi, samo vuku na dno. Vic jedan koji ilustruje kako. Tesla ne bi ništa uspio da je u Srbiji bio. On uspio u Americi. Putin ga je sabotirao, da bi on bio iza njega. Da li ga je Putin sabotirao? Govorio je protiv njega, to je Tesla mnogo teško pognat. Mislim da je ipak Tesla mnogo veći naučnik od Putina bio, ali časti. Ali ja imam drugačije informacije da je taj Pupin bio izuzetan kao pravoslavni hrišćanin. I titori, organizatori, da je dosta toga učinio za crkvu i za narode. Celo svoje bogatstvo je zavište srpsko naroda. Znaš što je stekao? Ja ne znam za taj sukob, sam samo našao između Tesla, neki nesporazum između Tesla i Pupina. Tesla mnogo veći rat vodio s Edisonom kao naučnikom. Edison je bio koristio tuđe radove da se povede. Pa dobro, da. On je bio, da kažem, više menadžer. Ali je to naučnik. I našla original Da, pa to je sigurno tako. To isto to i ova priča sa ovom monahinjom da je potomak Aleksandra Mavlera. Isto što se pojavilo u novinama, tako to i tad verovatno.
Za čerku Aleksandra Lera, to je bilo dosta novina. To je to. Unuka? Da, unuka. To je neko izmislio i tako nam skinuju vesti, tako lažne vesti, zalučuju narod. Sve tehnike znaju. To se vrlo perfektno radi pomoću evo tih realitija i sportova. Gde su gledanje sporta najzastupljenije u najsiromašnijim zemljama. U Brazilu, u Argentini i tako dalje. I u Srbiji jer nema šta drugo. Znači, šta nekog Švajcarca sad interesuje, pa neke i Federer, kako se zove, kad on ima svoj život, svoju porodicu, ima posao i tako dalje. Mi koji nemamo svoje živote, mi se bavimo ispraznim stvarima i tako dalje. Mislim, ja zaista volim, recimo, Novaka Đokovića, volim tenis kao sport i tako dalje. Pogotovo što će Đoković sa Banjice živimo na 20 metara od njegove zgrade i tako dalje. Ali, kako se zove, ne znam da li je neko gledao Lucija Simonovića. Da. I Simon deluje ovako malo kao čudak neki. I tako, ali je 100% pravo za neke stvari. Koju društvenu vrednost stvara Novak Đoković? On prebacuje lopticu sa jednog kraja na drugi i dobija $2 miliona za jedan drugi. Tako, ili $3 miliona. A koliko, recimo, mislim, izvinite, ne znam šta ste po profesiji, vaša beseda mi je bila ovako veoma interesantna i zadivljujuća, mogu da kažem, tako? Ali jedan normalan pravnik, lečnik, kako se zove doktor, znači bilo ko može da radi 100 godina da bi zaradio, ne može da zaradi jedan stan, a ne znam ja, tako da su to sve sad, znači, i samo je jedan Đoković, nemoj tu svi da budu, tu su takvi pritisci, njega vidite šta mu rade tamo, kako i njega bombarduju i tako dalje, te, ne znam, teroristički napadi u Londonu, te, ne znam, Zika virus ili ne znam šta je bilo u Brazilu i tako dalje, znači, samo te psihički... To je demonskim duhom nataknuto, jer sve što uliva čoveku strah i brigu, da se brine i da drhti, to demon radi, to ne treba čovjek, odnosno Bog je dao čoveku zapovest da ne brine, da umorni i natovareni koji ste dođite meni, ja ću vas odmoriti. Znači, ne brinite se, ne brinite ni o čemu. Pomaže Bog. Ko pomogao? Pa to je, za duhovni život, da bi se čovjek bavio molitvom, mora biti rasterećen. To je starac tada i govorio. Ljudi koji su opterećeni brigama, čovjek koji je opterećen brigama ne može da živi duhovni život, to ne može da... Ako brine, kako možemo da se oslonimo na molitvu, da se molimo Bogu i da prepustimo Bogu ako smo mi brižni, ako se opterećujemo. I tu, da, ali treba... Da, dve strane medalje, znači stravo je čuva, sa jedne strane, sa druge strane ne može da se brineš, ako čuvaš, onda si miran. Da. Znači ima, ne treba da prevagne u ono, ne brinem ni za šta i znaš ono. Ne prevagne u nema, da se... Prelazi ulicu, idu u kolu, sada kažem neće biti ništa. Ne, to nije rečeno. Ne, ovo je baš umpanje sa svih strana, znači dok upalite televizor, otvorite novine, to je samo se čovek hrani tim strahom i tom preteranom. Ne znam da li ste gledali Michaela Moora, on je pravio neko istraživanje šta je to što razlikuje ljude u Americi i ljude u Kanadi. I ima on više filmova, ali ne znam koji je sad to deo, nije ni bitno. Ljudi u Kanadi recimo ne zaključavaju svoje kuće, stanove i tako dalje. Kako se zove, a u Sjedinjenim Američkim Državama 3 brave, otprilike i tako dalje. To je tako što su oni svi tad opušteni kao koji je razlog i onda je shvatio da je to u vestima, upravo to. Kako se zove, da u Americi samo prave neke senzacionalne priče, kao što su sad kod nas počeli. Mislim, šta možete da pogledate na televiziji, nego politiku, možete da pogledate reality sport. Nema... Televizor je savremeni idol, on je savremeni idol, zato što krade čoveku vreme koje... I ovo što je ostad Serafim govorio, znači, gresi postaju vrline, znači, vi vidite šta se dešava i to se predstavlja kao poželjno mladima, šta dete od, recimo, 15 godina koje se razvije, koje se formira, može da shvati
Tako da kad gleda ono što može da gleda, šta gleda nego to što mu se servira. Pa da, to ne treba, to treba detetu isključati, zato što to bukvalno nisu samo vesti pa bezazlene vesti, ako ja pogledam i ništa. Ne, vesti, vi pogledajte, ne postoji lepa vest, ne postoji priča o nekom poštaru koji je odao babi, ne znam, nekoj penziju, ili ne znam, kupio je mleko ili tako dalje. Onima to ne odgovara, a oni su ti koji su inspiratori toga, znači ovi znali ili ne znali, a znaju. Oni što diluju laž bukvalno nam diluju laž preko malih ekrana, preko masovnih medija, a laž je energija, znači laž je satanska energija koju mi onda upijamo, hranimo se tome, pričešćujemo se tim. Ako nema ubistva kod nas u Srbiji, ima tamo i Tanzanije nešto. Tako je, oni prenose loše vesti, kao bukvalno to sam primetio, znači ne samo naše loše vesti, nego još ne znam... Da bi podigli nivo nervoze i uplašen, strah. Komplet modela Vladike Jer se Nikolaja. može vladati samo uplašeno. A i znate koji je još metod? Poluistine. Jer kad servira čistu laž, ta laž je prepoznatljiva i oni navraću reći laž, nego servira malo, znači sendvič, malo istine, malo laži, malo istine, i onda se ljudi upecaju, znači i u tom serviranju provuku onu centralnu vest koja dopre do, znači to je tim stručnjaka koji radi na tome. Znači i ono što je najbitnije, to dopre do ljudi. Dobro, mislim, da. To što oni finansira neke portale koji će ja bar na internetu pratiti to, naravno, ljudi su napravili lepe pare, izvini, što ste... koji će govoriti negativno i ono što on kaže. Kroz to on provuče nešto svoje što mi je odgovara. I zato je on kupio zavetske koji priču protiv njega, ali su tome nešto remosni, vidi se po nekim pričama. Ko se zainat ide skroz protiv njega kao sada Beni, ili on cepa Beni. Znači, veoma je moćan. Drugo, on je majstor neurolingvističkog programiranja. Kada on priča, on se tako postavlja. Sad ja koristim nesvesno. Ali da bi on bio ubedljiviji, on će da priča, bude ubedljiv, da on ima... Dobro, to je gestikulacija koju je radio i Hitler, pa su onda išli i dosovci, recimo, znam za Čedo Jovanovića i ovog, da su išli svi na kurs. Tako da, on je samo nastavio priču ovih prethodnih. On je pričao dok je bio u poziciji, isto tako. On sad vremena priča, njemu je svaka rečenica... A pogledajte gestikulaciju Hitlera, pogledajte, ako gledate ove strane kanale ili nešto tako, znači... Hitler je prvi to koristio, bar ja tu gestikulaciju koja mi je ležala. Pa vidite da ima masonski znak. Gde ima? Nema više. Njegov masonski znak je ovo Vučić i Aleksandar. Da. A ko su držali i Berlusconi, i Merkelova i... Šta je pravilo za sva vremena, od Adama i Eve do posljednjeg čovjeka će biti po plodovima i nikad prepoznaćete ih. Znači sve priče će pasti u vodu. Njega je narod, neko koga gleda i sluša, doživio ga kao jednog hvalisavca, samozvanog nametnutog, koji je zaista nekim psihološkim metodama uspeo da se nametne i da dobije na izborima, mislim, kao da je narod totalno opijen i drogiran. Znači, da ne vidi situaciju na terenu da iz dana u dan živi sve lošije i lošije, a da on forsira neke cifre, podatke... Imate još da ga ohapsine. Hoće ovo biti sutra na YouTube-u da malo pojačam. Mora. Čuje se dobro, ovo ima Zoom, hvatate, ne sekiraj se ništa. Ne bi kao Vučić, ja? Gde je naći? To je za nas istom, samo malo samo mi da vidite kako da. Neka mi je Bog na pomoć, ja ne znam šta bi mogao da predložim nego pravoslavni požar. U budućem periodu, ako se mi duhovni ne probudimo i nešto ne uradimo... Samo se molim, što trebaš biti samo neki bolest, neke borbe, nešto ti da se kućaš. Samo se molim.
Ja davim. Jel vas ja davim? Ako sam nekog udavio, Ne, on je za preobražajno uznamljenje. Slušaj, mi za referenciju kao da ima protiv tebe. molim. Ona kao da ima nešto protiv tebe. Da, ona mi je prva opozicija. Zaista nama zanimljiv, da zna koga ima za muža, da ništa to nagrada. Pa dobro da utvrdi znanje, pa ne mora baš, mi znamo ko je mi. Ali ne zna ona šta mi znamo. Ona možda treba da staše. To što bi naši rekli. Mi znamo ko je mi, treba da zna šta mi znamo. Ja sam mislila da znam. Evo sad čujem doći da diže revoluciju. A svaki put ima neki drugi Ja moram da budem iskren da me ovo sve više pokreće. On ne može da spava, koliko različno Verujte mi, ja ne mogu da verujem. Ne, ali sve ovo do sada sam mogao nekako da prihvatim da je to, da je bilo koga drugog predložio, ne znam, iz svog tabora, mogu bi da kažem i taj će da bude marioneta, kao što i on marioneta nečija. Mogu bi tako da živim, ali da nas toliko ponizi. Znači, prvo što je sebe ponizio. Znači, ako on misli da će i dalje da vlada situacijom, grdno se vara. Znači, ako misli da ga je... Samo na ono da se zloži za puštenjem. Ja bih zrenio gospoda i molim. A dobro je, ja mislim da treba da budemo zabrinuti za sebe same i za narod, a ne za neki koji su postavljeni. On se već obezbedio u finansijskom smislu, ali kad bi bio svestan koliko se upropastio, ja mislim da sam taj novac koji je dobio, da uloži da bi mu bilo malo da se otkupi. Razumete? Znači, sve je to džabe i nek nama Bog bude na pomoći da... Ja se tešim rečima starca Tadeja, nadam se u to, ako Bog ne podigne novog vožda Karađorđa ili Miloša, teško nama je. Ali kaže, ima šanse da se nešto desi u tom pogledu. Iz naroda ne, ali neke strane sile da. Pa nema ni se šta. Pa ne, kako se što nešto da misli. Šta iz naroda ne bi? Ne, nikog iz našeg naroda, ali ima neke strane. Doći sa strane neko da nam sredi situaciju. Da bude mami i tati. Da čekamo i da ga dočekamo. Sa strane će neko doći. Na neki način. Ne dolazili sa strane da budu pored nas mrtvih Srba. Jer doći jedna lezbijka za premijera. Ti gledaj sad da deca sad čitaju, u većini slučajeva, ja pričam recimo iz svojeg okruženja. On ima pismo, recimo sastanke, i on uzme na internet, uzme uvozavarke u kraju. Znate što je poražavajuće? Poražavajuće što dolazi takva ličnost sa predsjednika vlade. Moguće da Srbija nema neko koji je kvalitetnija kao čovek. Prvo, što za decu koja rastu, znači to ostavlja totalno loš utisak da takva ličnost dolazi, znači deca koja rastu, koja su sad, ne znam, u periodu obrazovanja, vaspitanja, srednje škole, reći će, znači ja mogu da budem i na stranputici, ja da budem uspešan, čak i najuspešniji u državi. A drugo što ona sa tog mesta može da promeni u totalu zakone. Ona će i ustav da nam promeni, za pamću što ti kažem. Oni su tu da... Izbacili su silne zakone, vele izdaju, to su izbacili sve. Drugo, morate da znate jednu stvar. Svuda u svetu su postavljali gejeve na neka mesta iz kog razloga? Da mogu da vladaju. Da, ali zašto? Zašto gejeva? Za ispunjavaju želje. Sve. Oni rade sve. Znači, oni mrze običan svet. I onda, znači, gej može da uradi što je god treba. Znači, oni su stavili Brnabićku na to mjesto zbog toga da se potpuno kontrolišu i može da uradi sve što oni kažu. Recimo, evo, Toma Nikolić nije dao neke stvari. Znači, on je čovek za žaljenje, on je propao kad je po tih njegovih zahtjeva, on je propao kao čovek, kao predsjednik. Čim je postao predsjednik, on nakon toga je senka od čoveka, da to jede. A Vučić je tu, znači već on problem nema, ima malo, Brnabićka nije malo. Mnogi geji, evo recimo Petrus kao je gej,
izbačeni rok iz vojske zbog toga, da, lažno, oni su ga samo prebacili, znači da on sada vodi medijsku imperiju i da kontroliše televizije u celu svetu. Zašto? On nema problema da radi genocid narodu, da radi bilo šta. Uništava kulture, on to jedva želi. On samo ima svoju gej kulturu i on sve druge kulture mrzi. Znači, zato su ti ljudi opasni. A drugo isto, Vulin. Zašto je Vulin prešaltovan na drugo ministarstvo? Ručan Opir, socijalno što je vodio, sad je odjednom prebačen u SNS, a sada je Vulinu prebačena obrana. Zašto? Da bi on bio žrtveno jagnje, a i Brnabića. Brnabićka će lepo posle godina veka bude proterivanje Srba sa Kosova, daleko bilo, ali to oni žele. Da bude još ne znam koja ružna stvar može da se desi pored toga. Daleko bilo, ne mogu da mislim, ne pada mi napamet, ali su me uvek iznenađivali sa tim šta negativno može da se desi, pa i sa Brnabićkom. Znači, može da ona prihvati krivicu za nešto, a da tu Vučić da se izvuče, naravno preko medija to sve da napumpa i da ja verujte mi 8 godina, mislim ili 9, mi nemamo televizor. Mi plaćamo zbog interneta pretplatu, televizor ne puštamo, ja sam zabranio deci. Da gledaju, znači, emisije koje tako reći mi dozvolimo, oni gledaju, ali moraju telefone da uveče ostavljaju kod nas, znači ne mogu da gledaju šta oni hoće da se bave, čime oni žele. Znači, zna se neka mera, preko interneta mogu da puste emisije da ove gledaju, ali da mi imamo kontrolu i komentar, neće oni to da shvataju ispravan način. Sve drugo je katastrofa. To je moje viđenje. Sve što im se krije ili zabranjuje, ovdje naće kod drugarice, kod kolege. A šta se krije? Ne krije se ništa. Pa ništa, ne može da uzme, recimo, sajt koji on hoće kad ste vi to, kad vas nema, ili recimo, kad ode kod drugara. Ovo spremno, sajt, ja ti gledam. To, Treba decu ugostiti, da ne se treba oni to tako pišu. Gledam ovako da je ambik. On može to što da radi, gospodin. Juče je ograničenje vreme spavanja, to je došlo. Znači ovo, imaju oni treninge, oni su sada, imamo 10 i svi treniraju nešto. Sad imamo za borilačke sportove koje na vašem terapiju. I to treba da se malo smanji. Ali, pazite, nama sada obezbedanje deci vrlo malo ostala forma kazne. Znači, forma kazne je, tako reći, zakonski toliko istisnuta da ti ne možeš da kažeš nešto. To je veliki problem. Tek imate izgledne rekomendacije i deca će biti teret bezdeljima ako se to ne reši. Ali, znate šta smo radili? Zabrljao se nešto, sad se preterao, neko je novčanik pa on je ovdje ima, wow, aha, ovdje je baš ekstra. Ribnjak, šta su ljudi napravili?
360 stepeni. A to ću posle da uvrstim. Sad ovako.